postoje larve negativne energije koje prave ljudi za namerom da ih zalepe za aure drugih ljudi i one probijaju auru onda i stišu do dobru i pozitivnu energiju iz čoveka. A što samo ako nisi dovoljno jak? Ako si jak, one ne mogu da prođu i onda padaju tu dole i umiru ili jednostavno pređu na nekog drugog gde mogu da probiju auru i da stišu tu energiju i da onda tako preživljavaju.